Kreml je danas saopštio da je predsednik Rusije Vladimir Putin posetio štab nacionalne garde Vastok u samoproglašenoj Luganskoj narodnoj republici, na istoku Ukrajine, čije pripajanje proglasila Rusija nakon referenduma građana i saslušao je izveštaje o situaciji na terenu. On je od general pukovnika Aleksandra Lapina i drugih visokih oficira čuo izveštaje o situaciji na tom pravcu, prenosi list Izvestija. Prethodno je iz Kremlja saopšteno da je Putin posetio i štab armijske grupe Dnjepar u Hersonskoj oblasti, na jugu Ukrajine. Nije navedeno kada je Putin posetio Hersonsku oblast i štab nacionalne garde. Poseta je izvedena u najvećoj tajnosti, a Putin je sletao helikopterom u obližnju vojnu bazu gde se sastao sa pripadnicima vazdušnih desantnih jedinica. Putin je vojnicima čestitao Vaskrs i pažnju javnosti privukao je snimak na kome Putin visokim ruskim oficirima poklanja ikonu koja je pripadala, kako je on rekao, jednom od najuspešnijih ministara odbrane Ruske imperije. Inače, radi se o ikoni spasitelja koja je pripadala ministru rata Ruske imperije, Petru Semjonoviću Vanovskom. Petar Semjonović Vanovski je vodio vojno ministarstvo pod upravom ruskog cara Aleksandra III. Romanova i u prvim godinama vladavine Nikolaja II. Romanova. Agencija RIA Novosti prenosi da je u Kremlju rečeno da radne posete Putina štabu armijske grupe Dnjepar u Hersonskoj oblasti i štabu nacionalne garde Vastok nisu unapred pripremljene.